Pozdrav, ovo je moja improvizacija kokpita Suho 25 DCS-u. U stvari, prosta stvar, dva monitora, jedan gornji 24-inčni, koji služi za kokpit, znači pogled s kokpita, a donji 17-inčni koji služi za škval. I evo kako to izgleda iz prve ruke. Kako je lako kada imate škval od 17 inča. Evo, bum. Probat ćemo sad dve mete da gađamo jednu za drugom. Prva raketa otišla, druga raketa otišla. Prva pogodila, druga pogodila. Idemo, još jedan cilj ovde. Znači, veoma lako, sve se vidi kao na dlanu. Još jedan cilj mrtav. I još jedan cilj mrtav. A ja tek sad ulazim u domet za protivvazdušnu odbranu. Znači, 2, 4, 5 ciljeva ovde imamo koji su uništeni. Sad možda vidimo kako to izgleda. Evo, na primjer, ovaj vulkan. Bukvalno se lepo vidi šta je i ko je. Da. Evo pista. Inače, sve se ovo radi na malim brzinama. I ovo što se čuje, sasvim normalna stvar. Jer na taj način imam i previše vremena da uništim ovaj broj ciljeva. Znači, čak šta više, mogu sam i preko 5 komada bez problema. Eto, to je toliko. Pozdrav od mene.